Nagomilani dugovi prema elektrodistribuciji rezultat su teške ekonomske situacije i niskog standarda građana poslednjih godina. Dodatnim angažovanjem kroz ovakve razgovore sa građanima elektrodistribucija nastoji da probleme rešava na obostrano zadovoljstvo. Pa najviše ih muči to što ne mogu da izmire svoje obaveze. Počeo od reprograma koje ne izmiruju, pa do redovnih plaćanja takođe koje ne izmiruju, iako to više nije kao što je nekad bilo. To su sada mnogo manje iznosi, ali mi poštujemo ono što je politika preduzeća i svi građani su u tom smislu jednaki. Onda najčešće zna to da pogodi one koji su socijalno ugroženiji, ali gledamo da pomognemo tim ljudima koji nemaju, tim ljudima koji su siromašniji, gledamo da im izađemo u susret internim našim sporazumima i dogovorima, gledamo da to premostimo na nekoliko rata, da ih sačekamo, da im izađemo u susret i da im se nađemo. Razgovor je i prijem bio korektan. Nadam se da ćemo da nađemo neko povoljno rešenje. Zakazan je jedan novi sastanak iduće nedelje. Nadam se da možemo da nađemo neki kompromis. Znači nije moglo drugačije nego da se dođe kod direktora? Ne, ja prvi put vas. Odnos sa kupcima je jako važan, naglašava direktor Bulatović. U susret se izlazi svima, čak i kradljivcima struje, jer je interes preduzeća da se dugovi izmire, a i suprotna strana je na dobitku jer neće imati problema sa sudom i izvršiteljima. Odnos sa kupcima je jako bitan i sa građanima je jako bitan. Naš interes je da se obaveze izmiruju, naš interes je da evidentna krađa koja postoji da se smanji, naš interes je da mi imamo i javnu podršku za te stvari, onih ljudi koji zadnji dinar odvaju, onih ljudi koji su korektni, pošteni i koji imaju ispravan odnos do države i obaveza, kako bi uopšte mogli da sprovedemo tu politiku. Jer tamo leže ogromna sredstva. Kad je u pitanju krađa, to su u pitanju milijarde. I moja obaveza je da čuvam ono što mi je država poverila i da brinem o tome. Direktor elektrodistribucije Niš Darko Bulatović ovakvu praksu neguje već godinu i po dana. Kroz njegovu kancelariju je prošlo više hiljada građana. Samo danas je sa svojim saradnicima, zaduženim za pojedine oblasti, razgovarao sa njih 200.